je noga. Jedna noga, sad ću da ga turnim. Ja sam ga turnuo već, da stojiš to on. Da, protiv koga ćemo, aj reci ti. Miljan? Protiv koga ćemo? Samo mi nemoj nekrasove. Može orci i... Pa ne, protiv orka. Protiv orka, ja. Ajde, der. Budi ready samo. Ja budem ready. Da. Nisam ready, ja sam greeny. I kako se zvaše, šta sam ono htio da ti reknem. Niko me ne voli. Hoće da... Jesi tu večeras da pikamo gerizmom? Ne. A nisi, jel? Boga mi nisi, jel da? Nikada ti uveče tu nisi. Ne! A šta je, evo? Brate, igramo. Pa ne igramo, meni se sere. Kad uđemo, stisni pauzu. Ne mogu da stisnem pauzu, ovo je multiplayer, brate mili. Bože. Ne vredi. Ne vredi, čovjek otišao. Boli njega. Nikakve to veze nema. Bitno je da si ti. Ovdje pišem. Ajde, samo ti polako, ne bunim se ti ništa. Ne bunim se ja ništa. Samo polako. Muljane, životinjo jedna, sad si otišao da pišeš. Pišam ti se usta. Ispišam ti se da kažem usta. U vusta. Me gusta, usta. Muljane. Jesi stigao, Muljane? Da. Kita šarena. Jel ti uopšte napraviš nekad one tipove što se okupavaju, oni heavy team, nešto tako se zovu, bože? Da, pa nisam sve počeo pravim, ali smo završili, jebi ga. Ej, jebi ga, Miljane. Ajmo, Muljane. Baš, ja sam vojnik, ono igramo Space Marines i fazon. Pa ja sam Space Marines, šta je to bitno? Pa znam, a ja sam Imperial Guard, meni. A ovaj u pesmi kaže ja sam vojnik. Znaš što sam voleo, znaš kad zauzimaš bazu? Da. Stisneš jedan pa se onaj krugić onako širi, ono crveno. Znaš? A, to, dobro. Pa kad ga siluješ bude sav crveno. Pa dobro, to je interesantno da kažem ako si narkoman kao ti što si. Da. Pa da. Pa to kažem, da. Niko me ne voli.
Hoće da me ubiju, ali se ne... Smrtonosna šoka. TK Miljan. Učio se TK instalacije. Kako se zove... Jel u oktobru? 1. oktobra mi krećemo. Da. Au, pa to je za 10 dana, jebote sunce. Ćuti tek, sjedi govnar. Hvala, Brazaru. Baš ono ti hvala što me podsjećaš ono da ću da se jebem, brate. Pa jebat ćeš se, ima tebe da karaju, ne samo ti da se jebeš, svi će da te karaju. Ti ne bi ovde zato što si svestan za 10 godina treba će svima nova jetra. Šta ti znaš? Ja mislim da će nam se da će nam... Razumeš? Mhm. Treba mi nova jedinica. Volovi, Barić. Čekaj, Krijada beše iz Barića, jel da? Da. Da. Volovi, Barić. This day should be a glorious one for the Imperium. Jao, čoveče. Pa ti nisi normalan. Došli ovdje kao da me jebu, a? Pa vidim da te jebu, pišaju ti po životu. Sad ću dođem ti Ne pošaljem. dolazi, je. Evo, dolazim, jebo. Usro sam se. Usro sam se, kume! Jesi gradio turete neke, nisi? Boli tebe kurac za odbranu. Jebe se tebi što oni... Nema vas. Što je limun žut. Nije limun, nego krastavac. Niko me ne voli. Pa naravno te niko ne voli kad si žut, ko krastavac. Stek se ću doći, evo. Proto je, pa ne mogu da letim. Pa poljeti. Pa nisam kupio još te jedinice, kupovao sam samo ove obične. Evo me stiže reinforcements has arrived. Kakvi su majstori, bre. Koji? Koliki su monstrumi ovi tvoji. Ajde, varite vam će mi ubiti. Evo, koljem se s njima. To je jedna jedinica koja puca, čak i ona preslaba. Viš da su ovi moji jebali majku milosnu. Milostrvu. Milosnu. Treba će nam... Znaš da su mi ubili sve radnike. Majku... Govna jedna, ona najgore. Pa gotovi su, znaš su izgubili, bre. A to su pederi, bre, ovi kompjuteri, znaš kako smaraju bili radnike. Opet me napadaju. Gde te bre napadaš, šta pričaš? Došao jedan batica, ovi moji gorni slivi. Pa jedan, šta ti on može uraditi? Znaš. Znam, pa ne. Učuje se TK instalaciju. Čekaj moment. Alo. Halo. Ja nešto igram dovu. Juče, gde da se javim, na šta? Ne mogu više da zovem, zato što mi bio račun 3000. Face, ne znam. Nisam mislim, meni je uključeno to, ali ja nisam na Facebook. Što? A šta si radila? Opet, eto. A šta sam ja govorio? A šta je tebi dobri tekst govorio? Nemoj da ideš na klisko, zato što klisko je dobro, dole loše za bebu. Gore. A? Anđela? Šta sam ja tebi u utorak rekao, jesi se sećaš? Ne sećaš se? Pa ono kad smo išli tamo kod Napolje, kad smo Napolje, jel bio utorak? Nije, nego što je bilo, kako nije utorak? Nego petak. Nedelja, pa to je blizu 3-4 dana. Kad sam ja promašio. Pa dobro, kaži ti da ozdraviš keveti nevengi. Kad umreš, onda, da kažem, super, mislim,
Ali ti si rekla da... Šta, nisi ništa rekla. Jesi ti meni nešto rekla da ja tebe pozovem ili nisi? Ili sam ja to nešto utrpao? Nisi ti, nemam pojma, nešto sam pomešao. Ma da, sigurno je neka druga devojka, 100%, ja zato što nemam pametnija posla. Kako se zove, šta sam te pitam? Nešto sam tebi htio da pitam, ali ne mogu, nešto sam te zvao jutros, a blokiran mi telefon. U stvari, poslao sam ti poruku, onda mi je stiglo, ne može da se pošalje, ja se smorio kao zovem Kevu, da vidim šta je s računom, on ne može ni da se zove. Kad ono, kurac, ugašeno, prase, razumeš, Kevi Flašanena. Jel ti trošim ja kredit, na što si ti na kredit? Hoćeš da te da prekinem, da ne sjebem i tebe sa računom. Mogao bi da prekinem, jel? A nije do tebe, nego eto ja malo da ti uništim račun, hoćeš još. Šalim se, neću, ajde. Kako se zvaše, pa se čujemo, možda ti ja i pozovem, ali ne znam s kog broja te pozovem. Znaš. Ajde pa se čujemo i to. Ajde. Alo, ode, žena. 4 minuta. Ja i dođem, ali... Gdje dođem? Pa da ozbiljna bitka. Ozbiljna bitka, jedna jedinica te napala, da li si ozbiljan to je? Ne, nego oko ozbiljne stvari se bijemo. A, relej. To se to reći. Relej. Niko me ne voli, hoće da me ubiju, ali se ne plašim da izađem na ulicu. Who get the fuck? Na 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 na. Ajmo muljane. Mislim da će nam tenkovi trebati uskoro, a ja tenka nemam. Tenka nemam, pauzak je, na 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 na. Vidiš što puca moj mali radnik smrda. Pa tvoj radnik ima veći damage od tvog vojnika, pogledaj, ako mi ne veruješ. On ima 25 do 35, a tvoj vojnik ima 20 do 24. Pazi ti to. Koliko je radnik obučeniji, a muljani. Ipak je radnik, da kažem... Što bi se moglo reći? Pa moglo bi se, zato to ja tebi kažem. Još što sam postavio mine. Što me pukla jedna mina mene jadnoga. Aj ja, Milane, aj muljane. Smrdljivi orci ćorci. Koja si ti metalurgija od čoveka, to je strašno. Koji sam majstor. Majstor Bobe, sećaš tog crtanog mnogo malo kad si bio pa narkoman? Da, malo kad sam gledao. Ne me zezaš. Baš to si gledao, nisi ne Sunderbom, ništa, baš to. Baš. Čekaj, na kom kanalu to ima majke ti mile? Da. Ozbiljno. Sunđer. Ne, na bože kako se zvaše. Taj Bob bre, kako se zove, sad sam ja zaboravio. Šta je ovo sranje ovdje? Ko je? Pošalji mi. To je moja to ti je za... Beyblade. Ne. Za Beyblade ti je ovo što sam ja uzeo, jebi ga. Ma ne vez. Ajmo veze. A ko mi jebe mater? Ko mi jebe mater, da, tako je, recimo, sve mu reci, u oko mu reci da Bevu. tuninga, u bevu. Najjači ovaj moj, brate, katapult. Katapult. Što ne skida fazon ništa. A ono odbaci, nije to je za tenkove što si znaš. Znam. Pa... Ali ima range, šta hoćeš, nema se žališ. Da. Ali maši, bre. Miljane, pa nemoj sad da za svaku manu gledaj nešto pozitivno, majka mu stara. Kako pozitivno? Šta je to pozitivno? Pozitivno, to ti je kad ono... Bebu. Ne bebu, kad, na primjer, pozitivno, kad neka žena pozitivna i onda ne. Kad... šta mi ti ispituješ više? Ko da ja znam šta je to.
Ko torbice. Šta? Šta ti mene mali svi? Da. Da, da. Muljane, majke ti sestrine, jel ti braniš ili zajebavaš? Mislim, jel šta ti radiš, jel napadaš, jel drkaš se na fastbacks? Lezbinski. Fragbacks. Znači što pičite svi vi i pičim ja sa radnik koji jebe mater, brate. Ja ti kažem, taj radnik, to je najjači radnik, znaš, od ovih, kako zovem, Imperial Guardiana, to je najjači radnik u igrici. Njegov damage, brate, nijedan radnik nema toki damage, brate. Obično se radnici ne biju, ali on se bije, boga mi, tekako se bio. Ume da izudara. Ume, boga mi. A ume i da pljune onako muški u Ja, facu. pa ovi moji imaju sniper isto, tako? Eee, Pa da, to je to. Da, ali onog jednog, nemaš u bazi što praviš Ma glavno. da. Ovo je Field Command, što se zove. Field Command. To je to. Što su dobri ovi granati, to je strašno. Niko me ne voli. Na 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 na. Koliko imaš para? 2000 i nešto. 2400, 2500. Ja 5 i 3000. Ako, pa gradi nešto. Ja ti rekao, mnogo nebalansirano ovdje. Ko da igraš LOL, brate, u srnji, onaj najgovnjiviji, onogu. Muka mi kad izgovorim tu reč. Kako tamo nebalansirano, bože dragi. Tamo je još gore nego ovdje. Ali su zato u ovim updateima, mislim Ultimate Apocalypse modu. To ono što sam pokušao tebi da instaliram i ne znam da li radi. Mislim da ne radi. Smorio se, valjda nešto. Mislim kad sam davno još. Kad sam ceo 7 sati sam instalirao. Popizdeo sam kad sam vidio da nije radilo. Mislim da sam bacio ekran kroz prozor. Toliko sam popizdeo. Da nije bio moj ekran, mislim da je bio moj, ali da sam ga manje platio, bacio bi ga kroz prozor. Nego znaš, ja rekao da se ne baci. Što da bacam lepi moj ekran, mali moj ekrančić. Da sam ime svakom metku, jedan ćete sigurno poslati u kapelu. U kafanu? Kapelu. Vidiš, to je brezobrazan, majku mu jebem. Izvini, Ker, nisam tebi rekao. Sad će kraj. Ma, si ih zajeba, a? Mnogo ružno. Šta? Neću ni igram više, života nikad. Pa ja ti kažem, brate, ne možemo ovako, zato što moram onaj da ti instaliram. Moram flash da ti dam u stvari. Ali pošto sad... Čekaj. Mobilni. Alo? Ajde, žuri. Ajde, evo žurim. Vidiš što je bolje od mene, strašno. Ne, ili ko sam ja, jebim li ga. Ne, ja sam Space Minac. Bolje od mene, peder. Muljan. Što se isto zovemo Adeptus Satanicus, bože. Gdje si? Ja sam prvi, ti si prvi, znaš. Uff. Strašno, ne, mislim. Ništa, evo, pričam s drugarom. Mislim, strašno. Da. Na Skype pričao, mama otišla, nemam pojma gdje je otišla. Zove jedna mobil nekog treba. Što mislite zbog bebe? A? Da.